Nije bilo ni lakih utakmica, ni slabih protivnika u ovoj sezoni za rukometaše Šamota, druga uzastopna sezona u Superligi. Mi jesenji deo prvenstva, naravno i početak drugog dela sezone i ove poslednje utakmice u ovoj godini sumiramo sa trenerom Šamota Slobodanom Jedoksićem. Odlično se počelo, tri utakmice na početku sezone, tri pobede, onda malo pad koncentracije, malo i povrede igrača, tako da, evo, kako biste vi ocenili kako ste prošli u ovoj sezoni? Pa mislim da u ovom trenutku možemo biti zadovoljni postignutim. S obzirom na probleme koje smo imali posle ta tri kola koja se navela, povreda Praščevića, pa potom Marka Rankovića, odsustvo Glišića, povreda Lomića, znači sve je to uticalo da malo u tom nekom središnjem delu prvenstva malo lutamo, međutim, mislim da smo uspeli da se presaberemo, prepakujemo i da kraj prvenstva odradimo kako treba. Naravno da ostaje žal za nekim porazima, ostaje žal za nekim nerešenim ishodima, ali sve je to igra, kad niko ne bi grešio, bilo bi 0-0 i nezanimljivo. Mislim da je ekipa dala stvarno maksimum svoj i meni je samo žao što nismo bili kompletni cele jeseni, da možda neće biti skroman, neskroman ako kažem, da možda budemo i na tabeli drugi ili treći. U svakom slučaju, ova pozicija nam garantuje dobar start za naredni deo prvenstva i mislim da smo na putu da ostvarimo cilj, a to je da ostanemo stabilan superligaši ove godine. Kao što sam rekla, nije bilo slabih protivnika, ekipe su prilično izjednačene, osim Dinama koji se izdvojio kao jedina neporažena ekipa. Pa Dinamo je skup stvarno jednih vrsnih profesionalaca, iskusnih igrača, sa par mlađih, počeo od golmana, pa Vučkovića, Dimitrijevića, sve su to momci koji mogu sami da reše bilo koju utakmicu i taj poraz protiv njih mislim da i nije toliko bolan koliko neke druge utakmice. Metaloplastika koja je druga, eto, igrali smo u Šapcu tamo na dva gola razlike, tri, mislim da i to nije bilo za potcenjivanje taj naš meč, ali od treće pozicije pa do dole negde osme, devete razlika, dva, tri boda i mi smo sad tu, treći nam beži dva boda, dole ovi osmi, deveti zaostaju za nama dva boda, tako da smo svi tu na klackalici i sad pitanje je samo ko će da preuzme, da kažem, servu i da napravi prednost. Ja se nadam da ćemo u nastavku mi uspeti da to rešimo i da ćemo pobeći, opet kažem, iz te zone tog play-outa koji nam u ovom trenutku mislim da nam je ne nepotreba, nego ne bi bilo poželjno da ga igramo, jer to su sve momci koji igraju pošteno, bore se, međutim, ne da je Bože opet nekog kadrovskog problema, mi ulazimo u situaciju da se borimo za opstanak pored jedne, da kažem, dobre jesenje partije i sigurno da te teške utakmice koje su bile na strani i kod kuće su ostavile njima traga i ovaj će im odmor dobro doći. Ja se nadam da će se malo oporaviti, malo će se, da kažem, i kako bih rekao, rasteretiti od obaveza i od pritiska i da će doći spremni na prozivku i da nastavimo dalje da radimo. Na početku priprema istakli ste da je cilj pozicioniranje negde u sredini tabele. Ovu godinu, 2018. završavamo očigledno sa ispunjenim ciljevima. Pa, kada sam došao u Šamot, bilo je da se spasimo, da ne ispadamo. Mi smo tada imali jedan loš bilans rezultata. Uspeli smo da tu sezonu prošlu završimo u junu mesecu kako treba, da ostanemo superligaši. Uprava je pred nas stavila cilj da budemo stabilan superligaš bez pritiska za nekim play-offom ili za nečim i mi smo, da kažem, na putu da to rešimo. Ono što je ove godine razlika, odnosno na prošlo, je sa taj sistem takmičenja gdje prve četiri ekipe igraju play-off i tu se priključuju Vojvodina i Niški Željezničar, a poslednje četiri ekipe igraju play-out. Ove četiri ekipe koje ostaju od petog do osmog mesta igraju play-kup i to je ono što je nama, da kažem, najviše odgovoran trenutak, to je da opet ovi mlađi momci imaju tih šest utakmica da se malo razigraju i da se bolje pripreme za narednu sezonu. Mislim da u ovom trenutku igrati play-off ovoj ekipi bilo bi lepo, izazovno, ali jako naporno, jer fond igrača koji imamo ne bi nam bio išao na ruku, jer se igra ritam sreda, subota, sreda, znači to malo naporno,
a taj play kup nam sasvim dobro došao i tu bismo se borili za plasman od 5. do 8. mesta, što bi sasvim bilo po meni ok, bez pritiska, bez neke tenzije, gde bi to doprinilo da ti dečaci još, da kažem, sigurnije i rasterećenije odigraju to i da pokažu se ono što možda u tom momentu kad imaju pritisak i grč ne mogu da odrade kako treba. Prvu utakmicu u 2019. igrate prvog vikenda februara, gostujete Kikindi. Kakva je situacija sa povređenim igračima? Da li ima šanse da se u 2019. uključe u tim? Pa što se tiče, ajde da krenemo od poslednje, znači Luka Radović je, uspeli smo da tu povredu leđa saniramo, on je krenuo da igra ponovo, Ivan Lomić je, da kažem, završio oporavak i protiv Pazara je igrao, Marko Ranković od juče radi sa ekipom ponovo, jedino će Nemanja Praščević biti odsutan do daljnjeg, za njega je ova sezona završena, njegov povratak na parket je tamo negde kraj maja meseca, gde će početi da radi taj deo vezano za halu, operisan je i trenutno je u fazi rehabilitacije, sa Glišićem je stanje neizvesno, ja bih voleo da on se priključi nama sad u januaru mesecu, ali bojim se da to neće biti baš tako lako. Želimo vam u nastavku sezone i u narednoj godini da i Aranđelovčanima i ljubiteljima rukometa priredite još puno dobrih partija, da se vidimo u sledećoj godini. Pa hvala vam, sigurno će biti tako, mi prvo kolo gostujemo u Kikindi, potom dolazi Spartak, jedna za nas jako bitna utakmica, idemo Pančevu, dolazi Obilić, imamo znači atraktivne podruge kuće Metaloplastika, Partizan, bit će tu još dobrih utakmica, bit će spektakla, hvala na podršci svima koji su uz nas i pozivam da nas slede ovako i naredne godine.